Kako treba pravilno obeležavati slavu? Da. Danas, eto, to je odlika Srba da slave slavu, ali mnogi imaju koji to, možemo reći, nepravilno proslavljaju. Sa nekom velikom pompom, bukom, nemam pojma. Ne poštuju kalendar. Ne poštuju, znači, ako je slava padne, dakle, u postan dan, da se posti. Nego, ne znam, moj neki deda, pradeda tako je radio, pa ću i ja. I ja kažem, pa dobro, ako je deda pogrešio, zar ćeš i ti da nastaviš u grehu? Zar ne treba nešto da ispraviš? Logično je sad, ljudi greše, ali tako, možda i deda pogrešio, a vjerojatno jeste. Ako ne drži, dakle, drži se crkvenog kalendara, znači, pogrešio je. Ali ti, brate, probaj da to ispraviš. Tako da, znači, treba proslavati, ali to se, znači, smisao slave da se proslavi ime Božije, da se proslavi svetac zaštitnik. To jest slavi. Proslaviti ime Božije i sveca zaštitnika i da bude sve u tom duhu, bez mnogo pompe, bez svađe, psovke, prejedanja, opijanja i tako dalje, što mnoga karakteristika današnjeg okupljanja. Ako, dakle, nije u tom duhu, odmah smo to, dakle, pogrešili. I ne verujem da svetac zaštitnik se raduje takvom nečemu. Ako smo pretarali, počeli smo i psujemo tu i nemam pojma šta se sve događa. Dakle, ne vjerujem da je blagonaklon da se raduje tome. Tako da treba uvijek povesti računa o tome kako se okupljamo i šta je smisao našega okupljanja. Dakle, tu naravno treba da se dočekaju i to, ali akcenat je uvijek na proslavljanju ime Božije i sveca zaštitnika.